opet pokušavaju da pobegnu. Eno je mama u boski. Ajde, ajde, pičite! Vozi, vozi! Gde? Pa gore. Uvijek sam se pop. Pa šta si pričao s ovim ljudima? Pa pričao na žičari. A? Šta je pričao ovo? Na žičari. Kad si stao si ne izašao, aj. Dok se stavio ranac i bila mi se otkačila skija. Šta je ovo? 6.20. Ajde, ostatak. Pa ovo ti šli su sine, neće čekati sad. Aha, dobro. Pa niste morali ni vi. Pa gde znaš da nas nađe? Da, da. Thank you.
Znam, vidio sam. Uplugali brzo. Gledaj napred. Čekaj, majke, majke, pala go. A? Jel si dobro? Jel si dobro? Vidim te! Ona peške. Sedi, veki! Mislim da je ona samo sišla, da nije pala. Ja sam sedlo spustio, da evo. O, vidim, ti si mu udario plug i pravo. Al sam gledao desnu stranu koja nije baš. Ajde, datle možeš! Kaže, beži bre led. GoPro, stop recording.